Pa sam ti rekao general. Kako general? Ajde ti slikam, kaži mi koju si banku, bojte slikam. General Šize. General Šize, koja je to banka? Pa Francuska. Francuska. Kako? Francuska. A koja je banka? General. General? Šize. Ako neko izmisli tu banku, jebem ga. To je onaj Societe General. Taj. A kako ti zoveš? Šostiše general. Ali tako je? Kako? Šostiše general. Aj kaži go pravilno pa ti te slikam, aj. Slika džabe. Ne mogu da uzgledam. Societe General. Šostiše general. Šostiše general. Societe Šostiše general. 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 General? Aha. General. Pa ono kako piše tamo? Piše socija. A? Ne znam. Na kvicu. Na ono. Na banku. Jebem, nisam gledao. Ja samo gledam boja. Crna. To je taj. Moram te slikam.